Verujem da posle ovog videa više nikada nećete baciti stari hleb. Ako ne znate šta biste za večeru, napravite ove ukusne sendviče iz rerne, verujte mi, oduševit će se svi ukućani, a iskoristit ćete stari hleb. Na pleh koji ste obložili papirom za pečenje najpre poređajte kriške hleba. Preko hleba zatim dodajte komad sira. A zatim i komad šunke ili recimo pečenice, čajne. Preklopite drugom kriškom hleba. Sklonit ćemo ovo na momenat sa strane, a zatim napraviti fil. Umutite 3 veća ili 4 manja jaja. Možete ih posoliti, a zatim dodajte oko 100-120 ml mleka, u zavisnosti od toga koliko je hleb debeo. Potrebno je sada uzimati ovako komad po komad, odnosno sendvič po sendvič i umakati u ovu smesu. Ja sam u međuvremenu shvatila da mi uopšte nije praktično da to radim u ovoj posudi, pa sam zato prosto prebacila ovako jednu malo širu, što predlažem i vama jer mnogo lakše. Evo ovako je mnogo bilo lakše. Pritisnite onako da se fino natopi sa svih strana. Mada ovi moji vole hrskavo da bude, pa ja nisam toliko baš želela da močim. Naravno, ukoliko vam zafali smese, slobodno dodajte još malo. A ako vam preostane, prelijte ovako preko. Treba će vam još malo kačkavalja i potrebno je da ga narendate na ovo sitnije rende. A zatim da preko svake kriške, odnosno preko svakog sendviča stavite po malo kačkavalja ili po malo više, zavisi ko kako voli. Ubacite zatim u već zagranu rernu i pecite na 180 stepeni nekih 15 minuta. 15-20 dok ne porumene. I evo, malo su se ohladili, ja ću izvaditi. Ispali su onako hrskavo meki, kako da vam objasnim. Unutrašnjost veoma meka, a ove korice sa strane hrskave, sočno i nije ispalo uopšte loše. Nadam se da će se i vama dopasti ovaj recept. Pišite mi ako je tako, pišite ako ga isprobate. Najprije uzmete stari hleb i isecite mu koricu. Koricu stavite sa strane u jednu posudu, a kasnije ću vam pokazati šta ću s njom uraditi. Hleb bez kore isecite na kockice. Moram da priznam, bila sam skeptična kada je ovaj recept u pitanju, ali dok sam ga pripremala, moje dete me je pitalo: mama, šta tako divno miriše? Jedva sam je zaustavila da mi ne pojede pola tanjira pre nego što završim recept. Isečeni hleb stavite u jednu posudicu, možete ga i ovako ručno naseckati. Sada je potrebno da u hleb dodamo i jednu kesicu vanilin šećera, a zatim da nalijemo mlekom. Količinu vam neću tačno govoriti, potrebno je samo da hleb lepo upije mleko i omekša. Ostavite minut, 2, a zatim rukama sjedinite smesu. Formirajte malu lopticu, pa prstom napravite rupicu u sredini. Dobit ćete mini krofnice. U tiganj sipajte ulje i pustite da se dobro zagreje.
Krofnice prvo pržite na jačoj temperaturi, a zatim po potrebi smanjite. Krofnice možete da kreirate i ovako, bukvalno pred samo pečenje. Okrenite ih i ispržite i sa druge strane. Ako još uvek ne pratite kanal, zapratite klikom na dugme prati. Pa ih vadite na tanjer obložen papirnim ubrosom. Pogledajte kako su samo lepo porumenele i tako divno mirišu da je prosto neverovatno da je ovo u pitanju hleb. U međuvremenu u jednu posudicu izlomite malo čokolade i utopite je na pari. Dok se čokolada topi, da vam pokažem šta sam uradila sa koricama hleba. Na radijator sam stavila čisti ubrus, poređala korice i ostavila da se osuše. Kada su se osušile, stavila sam ih u blender, a zatim i samlila. Dobila sam domaću brezlu i maksimalno iskoristila celu veknu hleba. I evo, čokolada je gotova. A evo i krofnica. Jedan deo ću umočiti u čokoladu. Pogledajte kako lepo izgleda. Drugi deo ću posuti šećerom u prahu. Iznenađujuće su ukusne. Najvažnije je da ih lepo ispečete i ostavite da se malo ohlade, tada su savršeno mekane i rupičaste. Pišite mi u komentarima da li vam se sviđaju i obavezno podelite recept sa prijateljima, jer stari hleb zaista može da postane nešto posebno.